Drage braćo i sestre, ja vas od srca pozdravljam i želim vam Boži mir, mir koji samo Bog može dati. To želim vama koji ste ovde, a isto tako svima vama koji nas pratite bilo gde da ste. Ja imam jednog prijatelja, upravo mi se javio, on treba doći i rekao sam mu da dođe ako zakasni na ova vrata ovde. On će doći u belom sakou, kako je kazao, i u tamnim pantolonama. Dok njega čekamo, ajde da proverimo naše znanje iz žive Biblije. Pa evo ja ću kazati samo stih, a vi ćete da, ko se pre javi, može da odmah kaže. Ajde recimo, počet ćemo sa lakim. Jovan 3.16, šta kaže tamo? Neka neko digne ruku i izvoli Anice. Odlično, hvala lepo. Da li neko zna psalam prvi stih? Kako počinje? Ja, neka neko kaže. Evo, Ljilja se činio se javila. Ljilja, kaže. Hvala lepo. Idemo sada ka teže malo. Ko se seća otkrivenje 14.12. Otkrivenje 14.12. Da li se neko seća? Čujem ovde neko šapuće već. Slobodno kažite. Tako je, Vlado. Ovde je trpljenje svetih koji drže zapovesti Božje i veru Isusovu. Odlično, hvala. A da li se neko seća? Idemo još malo teže. Isaija 8.20. Odlično. Zakon i svedočanstvo tražite. Odlično. Ko ne govori tako, u njemu nema zore. Ajdemo još jedan stih. Vraćamo se na lakše. Kako kaže prvi stih Biblije? Evo ovde već čujem graju. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Tačno. A kako kaže posljednji stih Biblije? Pazite, nemojte da pogrešite, polako. Kako kaže? Blagodat Gospoda našega Isusa Hrista. Upravo moj prijatelj je stigao i dobrodošao, malo je zakasnio, ali ono što je najvažnije, on je tu sa nama, on je došao. On je došao. I to je veoma važno. Dakle, idemo dalje. Pažnja, brzi voz iz Vancouvera za Toronto, kasni 120 minuta. Ali nije to ni mnogo, računajući da prelazi 4.500 kilometara i prolazi kroz brda, kroz sneg. Važno je da je došao. Dakle, kasni, ali dolazi. Nedavno je to bilo kada sam čekao moju rodbinu iz Čikaga u Torontu na autobuskoj stanici i tu ne govore pažnja, nego na tabli piše na ekranu autobus iz Čikaga, megabas kasni 90 minuta. I onda sam otišao malo prošetati i vratim se nazad i ponovo piše autobus iz Čikaga, megabas kasni 15 minuta. I onda sam pričekao, još malo prošetao i stvarno kasni, ali je došao. I naravno, radost sa rodbinom. Bilo je to prilično davno, izneću dva primjera kašnjenja. Radio sam u Beogradu i preduzeće nas nekoliko šalje iz Beograda u Bečiće kod Budve na teren. I kupili su karte, ispremili i otišli smo od Beograd Tivat iz Tivta za Bečiće, uradili smo naš posao negde za 15 dana. Vraćamo se u Tivat na aerodrom, ulazimo u avion i tamo što smo seli, pilot objavljuje: dragi putnici, dobili smo naređenje da idemo za Dubrovnik, prevezemo neke putnike, turiste za Zagreb i iz Zagreba idemo za Beograd. Nećete izlaziti iz aviona, ali tako je
Takav je plan. Dakle, Tivat, pa Dubrovnik, pa Zagreb, pa Beograd. Ja umjesto u 10 sati da stižem u Beograd, ja stižem u 2 sata posle podne. Bio sam oženjen tada negdje oko godinu i pol, dve dana. Ja dolazim kući i zatekne moju suprugu. Ona sedi kod radija, sluša vesti i plače. Šta mislite, zašto je plakala? Bila je u neizvestnosti, nije bilo mobilnih telefona, nije bilo mogućnosti da se javim. Slično se desilo i prošle godine, ja sam otišao nekoliko dana pre za Bosnu, supruga treba da dođe, čeka me na aerodromu, nema, ne dolazi, kasni 17 sati. Ali dolazi, dakle bez obzira na sve ono što se dešava. Šta da kažemo iz Biblije na primjere koje imamo, koji govore o kašnjenju? Jedan od veoma značajnih stvari koje trebamo zapaziti, a to je da može biti velika opasnost u čekanju. Tu nalazimo veoma jasno izraženo u 2. Mojsijevo, 32. glavi, gdje narod sa Aronom čeka Mojsije. Da vas pitam, gdje je bio Mojsije? Koliko dana bio? Samo da proverim da li pratite. 40 dana bio. Možete li vi zamisliti za 40 dana, pored sveg iskustva kojeg je Božji narod imao, narod odlazi od Boga, živog Boga, i klanjaju se kome? Klanjaju se teletu, mrtvim bogovima. Da li je to moguće za tako kratko vrijeme? Da je 40 godina, pa da kažemo, ajde, prošlo je vrijeme. Ali 40 dana nema Mojsija, kaže, šta da radimo, daj nam bogove. I Aron zajedno sa njima kaže, pa evo, dajte mi zlato, sakupi on zlato i još kaže, baci ga u vatru i izađe tele. E, baš je tako bilo. Drugi izvještaj koji imamo iz 1. Samuilove 13. glave 8. stih, gdje Saul čeka Samuila. Samuil je rekao da će doći i on ga čeka i kaže, nemoj da ideš da prinosiš žrtve pre nego što ja dođem. I kaže, Saul je čekao i počeka 7 dana do roka Samuilova, znači bio je rok 7 dana da će doći. Reč je o kašnjenju. Ali Samuilo ne dođe u Galgal, te se narod stade razilaziti od njega. Dakle, u prvom slučaju, kod Mojsija, dok je Mojsije se vratio sa gore sa zapovestima, narod zađe od Boga. U ovom slučaju narod se poče razilaziti od Saula. I Saul, da ne bi izgubio svoje carstvo, jel vidite, da ne bi izgubio svoje carstvo, kaže, ajde da prinesemo žrtvu. Ajde da prinesemo žrtvu. I Samuilo dolazi. I kada Samuilo dolazi, reče Saulu, ludo si radio što nisi držao zapovesti Gospoda Boga svojega koji ti je zapovedio. Ludo si radio. Zašto nisi držao zapovesti Boga svojega? A sada carstvo tvoje neće se održati, jer nisi držao što ti je zapovedio Gospod. Postoje li stvari koje smo mi otkrili danas, koje nam je Gospod zapovedio? Gospod nikad neće natjerati nikoga da drži ono što je zapovedio. Svako ima slobodnu volju. Ali ima dosta stvari kada preispitamo svoj život, da vidimo šta nam je Gospod zapovedio i šta očekuje od njegovog naroda. Treći slučaj iz Novog Zaveta, Matej 25, 5. stih. Reč je dakle o 10 devojaka. Sve su čekali i ženik docni, ali ipak dolazi. I kad dolazi? Ja nisam napisao ovdje da vidim da li se vi sećate. Kad dolazi ženik? Dolazi u ponoć, što je bilo verovatno veoma retko.
trebao je da dođe za vreme dana. I šta je to što je tužno u ovoj priči? Šta je to što je tužno u ovoj priči? Šta možemo naći za pouku što nam može poslužiti? Dakle, zamislite 10 devojaka, svi imaju nešto ovako. Dakle, kontejner ili lampicu gdje staje dovoljno ulja da mogu biti za svadbu ako ženik zakasni, ako mladoženja zakasni. Usput rečeno, ko je ženik u ovoj priči? Isus Hristos. Samo da imamo to na umu. Dakle, svih 10 imaju ove lampice. Zamislite sada da imam 10 ovakvih, ja ih nemam, imam jednu samo. Zamislite da imamo 10. Da li se išta vidi razlika u ovim lampicama? Ne vidi se nikakva razlika. Niko ne vidi šta ima unutra. Međutim, kada je veče nastalo, da li su palili već odmah ili, ne, ili nisu, ne znam, ali uglavnom sve su zaspale. I kada su se probudile, sve su one upalile žiške. Kako ja to znam? Pa znam zato što kaže, dođoše onih 5, kako su nazvani, lude, i kaže, dajte nam od ulja tvojega, naši žišci hoće da se ugase. Tako piše, da ne čitamo redom. Naši žišci hoće da se ugase, što znači da su bili upalili lampe. Ali šta se desilo tada? Njih 5 su imali nedovoljno ulja. I počeli su da se gase. I oni kažu, dajte nam od onih koji su imali, dajte nam od vašeg ulja. A zamislite iz ove posude kada izlijete pola, koliko će vam ostati? Pa jako malo, neće biti dosta ni jednima ni drugima. I oni kažu, idite vi najbolje trgovcima i kupite da ne bi bili svi u problemu. A na kraju krajeva, kud sada da idu kupiti u ponoći? Međutim, ponovo pitanje, šta je tužno u ovoj priči? Dok su čekali, šta su mogli da urade? Dok su čekali ženika? Dok su čekali ženika, mogli su da odu trgovcima, sigurno je da je bila veća šansa da budu radnje otvorene kod trgovaca, da kupe ulje i da naspu u svoje žiške. Jesu to mogli? Pa sigurno da su mogli, ali to nisu uradili. Dozvolite mi da odmah izvučem još jednu poruku za nas danas. Danas imamo svi ove lampice. Svi smo u crkvi lepo obučeni, svetkujemo subotu, dali smo darove i sve teče normalno. Sve u redu. Međutim, kada ženik dolazi, postoji jedna velika opasnost. A koja je to opasnost? Da naši žišci ne gore. A Isus kaže, vi ste vidjeli svetu, vi ste te lampe koje treba da se stave na svećenak, da svetle svim ljudima, vi ste ti. A mi to u stvari nismo. Možda samo izgleda tako. I tu postoji velika opasnost. Možda nekog devojka su rekle, pa ajde Radrija, ženik će sigurno doći pre noći. Ajde da uzmemo, pošto će svi imati, pa da budemo sve iste. I tako je bilo. Nema nikakve razlike. Međutim, kada su se lampice upalile, bio je problem. Dragi moji, šta je Isus obećao? Isus je obećao, evo ću doći brzo, Otkrivenje 3.11. Drži što imaš, da niko ne uzme venca tvojega. Svako od nas ima vence. Bog je pripremio. Međutim, može se desiti da neko drugi uzme moj venac. A zašto bi se to desilo ako danas imam vreme pripreme?
da se to ne dogodi. U Otkrivenju 22 u 7. stihu kaže: evo ću doći skoro, blago onome koji drži reči proroštva knjige ove. A u 12. stihu kaže: evo ću doći skoro i plata moja sa mnom, da dam svakome po delima njegovim. Ja sam ove stihove nedavno citirao i skoro mi se čini da ih svaki put citiram. I ne mogu da ih ne citiram, zato što preti opasnost mlakosti, ležarnosti, nemarnosti. Kako svi, tako ću i ja. Zašto da budem izuzetak? Neću da budem drugačiji. Zašto da strčim? Međutim, Boži narod strči, ako znate šta to znači. Boži narod je vidljiv, ne može se sakriti, kaže Isus, svećenja kako na gori stoji. U Jakovu stoji zapisano u 5. glavi 7. i 8. stih: trpite dakle, braća moja, do dolaska Gospodnjega. Gle, težak ili zemljoradnik čeka plemenitoga roda i zemlje i rado trpi dok ne primi dažd rani i pozni. Trpite dakle i vi i utvrdite srca svoja, jer se dolazak Gospodnji približi. Trpite, braćo moja, ja neću da trpim, nikoga neću da trpim. Probajte da mi kažete nešto. Da li Isus trpi mene i tebe? Koliko on čeka na mene i na tebe? Koliko čeka, da li sam naučio da trpim? Ili možda neću uopšte da učim da trpim? Kako je tako, je Bog će me spasti. Važno je da ga verujem. Međutim, šta je vera? Jevrejima 11. glava 1. stih. Definicija vere. Šta je to vera? Vera je pak tvrdo čekanje, ovo nisu moje reči, ovo je sve iz Biblije. Vera je pak tvrdo čekanje onoga čemu se nadamo i dokazivanje onoga što ne verujemo. Vera je što vidimo. Dokazivanje onoga što ne vidimo. Tako je, moja greška. Šta je dakle vera? Vera je tvrdo čekanje. Ne labavo, tako, eto, čekam pa ako dođe, dođe, ako ne dođe, nije važno. Jer još malo, 37. stih 10. glave kaže, jer još malo, vrlo malo, pak će doći onaj koji treba da dođe i neće odocnuti, on neće zakasniti. Čitali smo šta je Isus rekao, on kaže doći će brzo, ali moj deda je govorio doći će brzo, moji roditelji su govorili doći će brzo, pa nije došao. I evo, Milan Kovačević ima danas 72 godine i nema ga još, Isus još nije došao. I naša deca i naša unučad, šta će oni da kažu? Pa eto, odavno ga čekamo, a on nije došao. A mi zaboravimo, znate šta zaboravimo? Zaboravimo da Bog nije ograničen ni vremenom, ni prostorom. A mi smrtni ljudi smo ograničeni. Za nas je, kad kažemo neko živio 100 godina, jako se naživio, 100 godina. Avakum, 2. glava, 3. stih, kaže: jer će još biti utvara, viđenja do određenog vremena i govorit će šta će biti do posletka i neće slagati. Ako okleva, čeka je, jer će za cijelo doći i neće odocniti ili kasniti. Kažite mi, ako ste čekali, a ja siguran sam da ste čekali nekog svog najmilijeg, mladići, ako ste čekali devojku, ako ste čekali mladića, devojke, da li vam je bilo dosadno čekati? Kako je to čekanje bilo? Jeste se radovali ili ste grdili onoga koga ste čekali?
Kada ste dočekali devojku da je zakasnila 15-20 minuta na sastanak u određeno mesto, jeste kazali, da ne govorim sad imena koja se obično spominju, gde si bila, šta si radila, okreneš glavu od nje ili obrnuto? Kada ste čekali svog roditelja, svoju decu, svoju unučad, kada su zakasnili, kako ste razgovarali sa njima? Je li bilo grdnje ili je bilo, nije ni spominjanju, nema ni spomena o kašnjenju, nego o čemu se govori? Hvala što si došao, srećno došao. Uživajmo zajedno. Dakle, radost u čekanju, umjesto tuge. Zašto da tužimo dok čekamo Isusa Hrista, ako ga volimo? A kad bi pitao svakog pojedinačno, jel voliš Isusa, svako bi od srca kazao, da, volim Isusa Hrista. Ako ga voliš, a da li si se spremio za njegov dolazak? Da li si spreman da ga dočekaš danas? Da li možemo reći sa apostolom koji je pisao, ali čekamo po obećanju njegovu novo nebo i novu zemlju gde pravda živi. Novo nebo i novu zemlju. Ja sam prošle sedmice bio u novoj kući gde ljudi treba da se sele. Sve miriše novo, čisto, nameštaj. Cela kuća nova, fino. Jeste ušli nekad u novi auto? Kako miriše? Naš auto je već 3 godine star, kad neki unuci kad su došli kaže još miriše na novo, miriše na novo. Kad kupite odelo novo, nekako drugačije nego kad je već nošeno odelo, je li tako? Ili kad se vrati sa hemijskog čišćenja, miriše drugačije. Pa jel mi ne bismo želeli da budemo u novoj kući, u novom stanu koji nam Bog sprema, a on je to obećao. A mislite li da će izneveriti? Mislite li da on kasni? Zato ljubazni, čekajući ovo, starajte se da vas on nađe čiste i prave u miru. Čiste i prave u miru. Ja sam vam poželio svima mir na početku našeg proučavanja. Ja verujem da je mir veoma važan. Nekako, ne znam gde bi ga stavili vi u lesici bilo čega, zdravlje, mir, raspoloženje, radost, strpljenje. Nabrojite sve one duhovne vrline. Ali mir je jedan od veoma važnih faktora, da kažemo tako, u životu hrišćanina. Jer oni koji imaju mir, kako će se nazvati? Pastor je propovedao o tome nedavno. Blago onima koji mir grade, jer će se sinovi Božji nazvati. Zato čekamo taj mir. Čekamo, čeznemo za tom zemljom gdje će biti večiti mir, gdje će biti sve novo. A Bog je obećao da će sve novo stvoriti. Zemlja će biti obnovljena. Novi stanovi, ja mogu samo zamisliti, a ne mogu ni zamisliti, kako će to biti divno kada Gospod Isus dođe. I jedan od veoma lepih stihova u 2. Petrovoj 3. glavi 9. stihu kaže: ne docni Gospod s obećanjem kao što neki misle da docni, nego nas trpi, jer neće da ko pogine, nego svi da dođe u pokajanje. Nego nas trpi. Znate šta ja mislim kada govorim o ovom tekstu? Znate šta mi prvo padne na pamet? Milane Kovačeviću, šta misliš ako Isus čeka na tebe? I čim predaš potpuno svoj život njemu, ja dolazim. A vi stavite vaše ime. Šta ako Isus čeka na tebe? Mi mislimo obično, a treba ovo da se desi, treba ono da se desi.
papa je učinio ovo, predsjednik Trump je učinio ovo ili ono, bilo šta. Međutim, najveća misao koju bi ja stavio vama danas na razmišljanje, a to je šta ako Isus trpi i čeka na mene i na tebe. I on dolazi. On nas trpi. Ponovit ću ponovo. Koliko smo mi spremni da trpimo? Sve mi smeta. Čim vidim nešto loše, odmah u meni uzavri stomak. Moram da mu kažem, moram da joj kažem. Ne može tako da ide. Mora da drugačije se rešava problemi. Međutim, danas smo učili, nećemo to ponovo objavljivati, kako je Nehemija rešavao probleme i kako su svi ljudi u prošlosti rešavali probleme, kako su apostoli rešavali i na kraju krajeva, kada je Isus bio u problemu, kako je on rešavao probleme. Rešavao je na kolenima molitvi nebeskom Ocu. Prema svemu današnje čovečanstvo mogli bismo podeliti u tri grupe ljudi. U prvu grupu spremni čekaju Isusa. Ljudi koji spremni čekaju Isusa. Kazat ćete, ti si ušao u veoma nezgodnu situaciju. Nema tu perfektnih i spremnih. Ja bih rekao, ja ne govorim o savršenstvu, ja govorim o onima koji su spremni da čekaju Hrista. Šta oni rade i kako oni žive? Oni se mole, oni proučavaju, oni istražuju duh proroštva, tu posljednju knjigu, odnosno posljednjeg proroka koji je dat za naše vreme, iako je sestra White kazala da nije prorok kada su je pitali. Oni žele, ne zato što moraju, ne zato da zasluže spasenje, oni služe zato što vole Gospoda, oni služe zato što ga ljube, oni služe njemu zato što, ne zato što će dobiti novu kuću ili novu zemlju, oni služe zato što vole da budu sa Hristom. Oni služe zato što će sa Hristom najlepše uživati u životu. Oni služe zato, ne zato što moraju, nego zato što vole da se danas već druže sa Gospodom Isusom Hristom. I tada oni koji to žele i koji spremni žele da budu za njegov dolazak, Isus dodaje silu Svetoga Duha koji svetli već danas u nama i pomaže nam da ostanemo mirni i da se ne plašimo ničega. Jel se vi plašite rata? Jel se plašite kriminala? Jel se plašite požara, poplave, šta će biti sutra? Onaj koji ima mir, taj se ne plaši. On samo kaže, Bog je u kontroli. Dakle, jedna je grupa koji spremnaju. Drugi, oni isto tako čekaju, ali nisu spremni. Oni čekaju, ali nisu spremni. Oni imaju lampe u svojim rukama. Kaže, mi čekamo Isusa. Pitajte ih, jel vi verujete da Isus skoro dolazi? O da, Isus brzo dolazi. Pa jel ga čekate? Pa čekamo, sigurno da ga čekamo. Pa jeste spremni? Pa evo, spremili smo, imamo lampice u svojim rukama. Imamo lampe u svojim rukama. Imamo i jelo i piće i sve imamo sa nama. Mi ga čekamo. Međutim, ali još malo da uživamo u ovom svetu. Ovaj život je tako kratak, ajde još malo da uživam i proći će i tak i tak. Bog je milostiv, ja svejedno ne mogu biti savršen. Kakav sam, takav sam, verujem u Boga, On dolazi, On će me preobraziti i nekako ću se provući. Čuo sam više njih koji su kazali, koji ne dolaze redovno u crkvu, koji vole ono što svet voli, vole da se odevaju kao što svet voli, vole da piju, da jedu kao što svet, vole da posećuju mesta koja svet posećuje,
Oni ne kažu da ne veruju u Boga. Oni čekaju da Isus dođe, ali ipak, ako slučajno ne dođe, da ipak malo makar uživam u ovom životu. Međutim, takvi su u velikoj opasnosti. I treća grupa ima onih koji uopšte ne čekaju Hrista. I znate šta, ja mislim da su ovo među poštenim ljudima. Ja ne verujem i nemoj da mi ništa govoriš. Meni su rekli i prošle sedmice, u stvari prošle juče, kada sam rekao čovjeku, sutra je subota, ja trebam da se pripremim i idem na vreme. Bio sam u gradu, dole Bay i Blur, i treba da dođem kući na vreme. On kaže, idi ti, ali nemoj meni da govoriš o tome. Dakle, on hoće da uživa u onome u što ima danas. I nije mi čudo za te. Ali ono što mi je čudo, i uvek se molim kako za sebe, tako i za sve one koji čekaju Hrista, da ne bude to prazna formalnost, nego da bude živa stvarnost onoga što čekamo. Odazovimo se na Božji poziv. Ovo nije moj poziv, ja sam samo oruđe danas preko koga Bog želi da i meni i vama kaže ono što On želi. Odazovimo se na Božji poziv danas, jer sutra može biti kasno. Provedimo više vremena sa Bogom u molitvi i proučavanju njegove reči. Nedavno je kazao jedan brat koji isto tako čeka Boga i koji želi da se pripremi. Kaže, najveća Sotonina zamka je danas vreme. Jednostavno nema vremena. I kud god idemo nekako nema, i sve kratko vreme, i svuda kasnimo. I nije strašno što kasnimo, ali kasno je ako nikada ne dođemo. Međutim, ako zakasnimo za Hristov dolazak, ako zakasnimo da se pripremimo za njegov dolazak, Isus kaže da on ne kasni, zato što on nije ograničen vremenom. I njegovo vreme računanja nije naše vreme računanja vremena. On će doći u pravo vreme. On će doći onda kada se mi i ne nadamo. I to znate kad će doći? Rekli smo već, u ponoć. A šta to tu znači u ponoć? Brat Antić je prošle subote to jako lepo naglasio. Da vas samo podsjetim, a vi ćete se setiti također ako ste gledali i slušali. Kaže, magla iza mene, magla ispred mene. Magla sa svih strana. Tama. Ništa se ne vidi. Međutim, u toj tami ti i ja smo Božja videla koja trebamo da svetlimo. Nemija, kada govori o Nemiji, danas smo to govorili, ali samo da spomenemo. Kaže, jedan neprijatelj sa jedne strane, drugi sa druge strane, treći sa treće strane i svi mrze naš plan. A koji je naš plan? Naš plan je novo nebo i nova zemlja zajedno sa Isusom Hristom kroz svu večnost. Pa nije li to veoma divno i radosno? Sestra White ima jedan divan citat kojeg sam pronašao. Nalazi se u knjizi Podignite pogled na 357. strani. Kaže ovako, mi ne znamo tačno vreme dolaska našeg gospoda. Bilo to ove godine ili sljedeće ili za nekoliko godina. Hristos nam je rekao da će on doći kao lupež po noći. On svima kaže, stražite, čekajte. Za veoma, veoma veliki broj njih on će doći u čas koji ne očekuju. U vreme njegovog dolaska ljudi će još uvijek postavljati pitanje, gdje je obećanje dolaska njegova? Jesu vas to pitali? Mene jesu.
Isus dolazi u vreme najveće tame. Isus dolazi kada svaki dan čujete ubistva u Torontu, u Njujorku, da ne govorimo, u Čikagu, u velikim gradovima sveta. Isus dolazi onda kada sam najzabrinutiji šta ću jesti sutra ili šta će moja deca ili moji unuci sutra da rade. Isus dolazi onda kada je najkritičnije, on dolazi da izbavi. Umetnici su u razna vremena pokušali da prikažu kakav će biti Isusov dolazak. Kako će se narod osjećati? Narod se sve više osjeća tužan, u strahu, šta će biti sutra. Veliki državnici sastaju se, rešavaju kako da spasu ovu planetu. Ali, dragi moji, ko jedino može spasiti ovu planetu? I ko će u stvari spasiti? Pa jedino onaj koji je stvorio, on je može spasiti. Niko drugi. On dolazi uskoro, zato spremimo se za njegov skori dolazak. Ovo je nekog umetnika slika kojom je zamislio kako Isus dolazi. Ja verujem da ima različitih umetnika koji su dali različite slike Isusovog dolaska. To je veličanstven prizor, ali to nije ni blizu onoga kako će u stvarnosti biti. Ja bih rekao, nije ni senka onog veličanstva i slave koji će se pokazati kada Isus bude dolazio. Kažem, različiti umetnici pokazuju različite načine. Ja vidim ovog umetnika da je jednostavno zaboravio šta će se dešavati na ovoj zemlji kad Isus bude dolazio. On je ostavio grad i zgrade kako stoje, a u Bibliji piše šta će biti sa zemljom. Kaže, savijat će se kao knjiga će se savijati. Pa ako Isus dolazi i zemlja se ovako savija, gde su zgrade? Pa neće biti ni jedne, ni one najmanje. Kaže, sve će se uskolebati. Ničega neće biti. Dakle, ali svejedno kako bilo, kažem, niko, ni najveći um ne može shvatiti i opisati, niti naslikati kako će biti veličanstvo prilikom Isusovog drugog dolaska. Moja želja, dragi moji, za mene i vas i za naše familije, da budemo spremni. A danas, dok čekamo, pripremimo se da imamo ulja, da ne budu prazni naši žišci, nego kad on dođe, da upalimo i da svetlimo kroz uvečnost zajedno sa našim stvoriteljem. Amen.
Pognućemo glave na molitvu. Dragi Oče naš koji si na nebu, mi smo zahvalni što si ti strpljiv sa nama grešnima. Hvala što ti imaš vreme da nas čekaš dok predamo svoj život tebi. Mi smo razumeli takođe da ti u stvari ne bi želeo ni da jedna jedina duša propadne na ovom svetu, nego da se svi spasemo. Hvala ti za tu divnu nadu. A još uvek znamo da neće biti svi spaseni. Ima onih koji su te odbacili i koji te ne čekaju jednostavno. Mi te čekamo, Gospode, i želimo da što pre dođeš, ali nam pomozi da budemo spremni za taj slavan trenutak susreta sa Tobom. Mi te molimo, blagoslovi svakog od nas koji stoji danas pred Tobom i učini da svako od nas u dubini svoga srca donese odluku da će više provesti vremena u proučavanju, u molitvi, u razmišljanju o porukama koje ti imaš za poslednje vreme. Mi kada otvorimo naše telesne oči, vidimo oko nas teško stanje, strašno stanje. Možda nas i strah uhvati, a taj strah u stvari nije od tebe, nego od neprijatelja koji želi da nas uplaši i udalji od tebe. Gospode, neka tvoj mir bude danas u srcima našim i pomozi nam da budemo danas spremni, jer sutra nije naše. Predamo se u tvoje ruke, nas i sve što imamo je tvoje i molimo ti upravljaj sa našim životima i sa svim što si nam dao. I posebno one koji su te napustili, odlutali ili su mlaki ili čekaju tako samo usput zato što to drugi rade, Gospode, učini da to shvatimo, da je to lična, pojedinačna stvar svakog od nas. Mi želimo da budemo sa Tobom danas. Zahvalni smo Ti i molimo u Isusovo ime. Amin.